Ana, da li ovo ovde što vidimo je neko zatišje pred Novu Buru ili... Pa, oslabljen je odaziv ljudi u poslednjih nekoliko dana. U toku zadnja tri dana smo imali pristiglu humanitarnu pomoć od strane 8. septembar, Žene sa juga, SNS, ko još? Još neke škole? Vuk Karadžić, jedno odeljenje, ja mislim da su se skupili. Kancelarija za mlade se sad javlja nekim informacijama o tome da pokreće nije. Akciju. Su vama, su nisu kontaktirali još nama. Ne, nisu još nama ništa doneli. Bilo je još dosta, isto iz mesne zajednice Držina su juče doterali oko 900 kilo brašno i hranu i higijenu. Se javljaju sela, kažu da se po selima sad kao nešto organizuje, osim Držine. Sela do sada, osim Držine, bio je i Krupac iz Temske. Ostala sela još... Dobro. Sad, koja je to količina koja je trenutno ovde? Čujem da je juče stigao bugarski šleper. Da, juče je stigao bugarski šleper sa vodom i sokovima i odmah je natovaren i poslat za Batočinu, za Crveni krst Batočinu. Za Batočinu? Da. Dobro, a ovo u koje... Očekujemo to... još jedan, očekujemo kamion. A koje je poslao iz Bugarske? Firma, privatna neka ili... Mislim da je firma, nisam sigurna sada da vam kažem. Dobro, šta se očekuje od tih većih nekih po količini pomoći sa strane? Za sada još ništa, znači to je bio taj Bugarski... Ali iz Bugarske još nešto najavljeno? Nije. Nije. Je se neko najavio tu od naših još? Nije. Pa uglavnom su svi doneli, znači uglavnom sve firme su doneli, isto je donelo i Findomestic banka, Vrtić Neven, sad stvarno ne mogu svih da se setim, nekog ću sigurno da zaboravim i da izostavim. Pa će se ljutiti. Šta u ovom trenutku imate ovde, a šta bi još trebalo, odnosno da li vas zovu pa nešto traže? Vodu imamo najviše sa garderobom, dobro, pošto smo apelovali da se ne donosi više garderoba. Prima je poslao ono direktno tamo, da? Da, sad smo u manjku sa garderobom. Isto fali sve, znači hrana, higijena, hrana za bebe najviše. Jer to je baš u najmanjim količinama. S obzirom na ovu količinu koju imate sada ovde, kada bi trebalo očekivati da iz Pirota krene novo vozilo, tako ću kazati? Sutra, preko sutra. Čim budemo našli kamion. Imate ideju, destinaciju, gde? Pa imamo tri ugrožena mesta, ali znači vidjet ćemo kome ćemo da pošaljemo. Da pomenemo ko su u igri. Ne znam sad. Dobro. Ne znam sad tačno. Znači za dan dva novi kontingent. Da.